Evo nas ovde kod Stefana i Zorane, jel' tako? Zorane u stanu i merim, Nenad Tazla će mi meriti Nenad će mi meriti koje mi je prosečno vreme da pretrčim punim sprintom kroz dnevnu sobu i deo hodnika. Znači, napominjem, ne kroz ceo stan. Evo Ogić. Evo. Krećem ovdje, tamo sve snime. Snime dalje? Ogić. Ja. Pratite se. On neka krene iz starta za 100 metara, dole, a Ogić, kad on protrči ti za njenu. Ja. Znači, ti kaži tada. Ajde, broj. 4, stop! Eto, brate, sprint. Je to znojio? Brate, dok ti više gledam u glavu. Mogu mi 3 sekunde, 30 metara. Brate, to ti brzine na 30 sat, pa ti da meriš, što bi rekli. Ali ja bi premerio iz one tamo sobe po dijagonali ovuda da obtrčiš tamo. Kako? Idi u sobu. Ne, slušaj. Iz te sobe tamo, kad kažem tamo, trčiš ovuda oko kauča, vamo u njihovu sobu, iza krevet, sobu da pipneš krevet, sobu da pipneš krevet, u kupatilu da pipneš džakuzi, vamo nazad do kuhinje. Što ti se završao? Ne kuhinja pa ti se zarija. Odi sa njim. Valja ga pratite. Kako god, čekaj, moramo da popalimo svuda svetla. 3, čekaj. Moramo da upalimo svuda svetla. Ne, klikni. Ja mislim da ne možeš, da treba više od 20 sekundi. Ja ću da merim. Čekaj, znači idemo ovdje oko kreveta. Oko kreveta? Pun sprint kroz hodnik. Ne, idemo u džakuzi pa u sobu. Džakuzi, pipneš krevet u njihovoj sobi, u našoj sobi pipneš krevet, ovuda nazad kroz hodnik, do ulaznih vrata. Brate, nemoj tako daleko. Zato sam da neću zapravo rekao, malo kupatilke, kuhinja i trpezarija. Ajde, zapravo ti... Brate! 3, 4, stop! Ajde, Bambi! Ajde! Brzo, može! Ajde! 5 sekundi! Čekaj, dopuni sad! 5 sekundi! Slipi krevet! Naš krevet! Ajde! WC sam pipa. Mali me! Čekaj, nisam. Mali me se! Evo, pipa se već. Do vrata! Ajde! Brate, crko sam. Kuhinja! Ti sam me zanio to! To je minut. Minut. Brate, ti si u moju nekliču. Ja ne mogu. Šta reći, bre? Zajedno. Težak život. Ima toga još. Težak život. Ali nisi provodio ove male ostave. Nije mi ga moraš od početka. Ne mogu više.